Ja sam Maca Grel i nastavljamo 5. epizodu. Sad se lakirali smo se Golden Roseom. Kao što vidite, skoro je isto boja, mislim ista je. Možda malo svetlije na rukama. I sada da nastavimo. Ja sam bila malo krenula palac, ali ga nisam skroz nalakirala, vidite svijetalo. I malo sam izbelila papir usput. Da, i dok sam čekala, popravila sam malo nokte. Oj, ne, zapalja. Samo malo. Dobro, nisam ga puno. Da sad samo, evo vidite, nisam toliko brzo. Samo uzmete malo acetona i nemam dovoljno laka nešto. Tako. Sad je bolje. Inače, lepše izgleda uživo. Da vas obavestim. Samo ako idete u školu, a ne treba da nosite nalakirane nokte, možete da... Bilo bi dobro da obučete neke tamnije stvari. Recimo neko ljubičasto, nešto ljubičasto, ali da ne bude svijetlo ljubičasto i recimo farmerke. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!